kod mene samo i ljubavna pesma može. Hoću tebe. Tebe ja hoću, duša mišta. Usmiraj dana, u toplini noću. Svi moji nervi, ko ptići pište, kraj sebe, tebe ja hoću. Vratite vreme i godine puste. Što duže život da provodim s njom. Ne dajte ljudima ništa da izuste, jer ljubav prava je sa ženom ovom. Slučajno nije što sad te sretam. I nebo neće da sreće druge. Ne znajući sve to, ja gore hnedoh, al neko reče, vratite ove, nek ljubav cveta, nek sreća bude. Sreća je ovde, u srcu, kuca, i ljubav žešća nego što je ikad. Plantela telom do svakog nerva. Umiru ljudi ne znajući, nikad da im se dese, koliko sreći, sreće duši i telu ovakva ljubav može da donese.